Ljudi, opet sam izazvan 1 na 1, opet neko hoće da igra protiv mene i to u pare, tako da ovog puta je YouTuber. Da idem ja sad dok ne padne kiša da se spremim, da izrokam taj basket. Evo, čisto da se zna, moram iz crnog štenka da vadim sad 50 evra, jer šta, eto, došlo vreme opet da se uzimaju pare. Ja se iskreno nadam da će imati lepo još dodatnih 50 evra, ali vidjet ćemo i sami koji je to YouTuber. Tako da ljudi, idem ja sad da se spremam, ali ništa bez energije prvo, jer moram dobro da se spremim kako bi pokušao i kako bi uspio da uzem tih 50 evra, tako da idem po moju energiju. Evo je energija. Opa! Ljudi, aj uzdrav. E sad sam spreman da uzmem 50 evra. YouTuberu, spremi se za izazov, stižem. A pre početka samo basketa, svi obavezno pičite na triki10shop.com. Nabavite svoje triki stvari, imate svega i svačega. Evo, ova kapa je sad trenutno meni na glavi, ne znam zašto, s obzirom da sam u sobi. A dobro, znate sami da sam ja malo prolupao. Tako da, svi pičite na sajt, uzmite vaše omiljene triki stvari, šaljite me na Instagramu i kačem vas sve i tagujem na story. Tako da, svi brzo na triki10shop.com. Stigao sam na Kališ i došao je gospodin YouTuber koji je krenuo da trenira i odmah hoće da igra sa mnom u neke pare. Ti hoćeš 50 evra da mi uzmeš iz džepa, a? Deo sam mjesec dana, sad trebam i za novu godinu. Ti hoćeš 50 evra da mi uzmeš iz džepa? Opet je lagano. A lagano? Sve bet. Au, brate. I ajde napišite dole rezultat, igra se do 11 u 50 jura sa ovim ovdje čovjekom koji je krenuo da trenira košarku opet posle 30 godina, tako da ništa ljudi, uživajte u nastavku klipa. Za loptu. Da si ući? Imala je pravac. Daj inače čekaj da pokažemo ljudima koliko je naduvana lopta. Čujte ovo. Čujte. Sad će pući. Dobro, možda meni to odgovara, ne može da me lomi toliko. Sad će pući, ček, da vidimo koliko ćemo trebati da... Koliko će trebati da se spusti skroz. Sekund i po. A? Sekund i po. Dobro je, ovako se vežba, brate. Evo, Beki je potpisao inače za Zvezdu. Aj krećemo do 11. Može? Jao! Sad. Brate, voli mi dalje zglob, bio sam zajebo zglob, ljudi. Proleća Lebron. Kako je igrati sa ovom izduvanom loptom, ovo je strašno. Samo moraš se koncentrišeš više na... Moraš više da se koncentrišeš na sam da, lopne dribling. Lopta, molim te. Aj, molim te. Više puta igram s tobom. Kojom se Mikrija što si pričao, što sad znam šta treba da radim. To ti kažem. To si se furi. Vidiš? Ne moraš mi otišla.
Odmah se guzi, a? Đubre, jedno. Dobro, trebaš što radiš, koristiš. Još si dao bio koš, a? Ovako zavedi se. Ja volim da vratim. 3-1, jel' tako? Jao! Kako što me vratio na zicer. 3-2. Ako je to tvoje, cepe. Tu si jači. Pa to. Tu Irving nema ništa. Pravo sam da uzem i dveta, treba sisati. Mora li jedan da uđe? O, hvala Bogu. 5-3, Beki! Beki, brate, namestio si se. Vratio se čak da to mi vidi. Aj, sad je prošlo. 5-5. 5-5. Nešto divlje. To si iz Južne Amerike. Devet! Beki 50 evra, ti ideš džabe. Crveno me šalješ triki. Au! Da sam dao 100 evra. 100 evra bi bilo. 25, ajmo. I ove kući idemo odmah. To je zbog dresa. Pola ovo i pola one. A, to. Za povratak, jao! Ja sam mislio da ide. Ne mislim kako je bilo. Jao! Ipak ništa. A to mi je omiljen. Tu, tap, tap, tap. Kroz noge s polja, step backi. Kroz noge s polja, step backi. Kroz noge s polja, step backi. Ušla, alo? Šta ušli? Si vidjelo? Ja mislim da jeste, zato što nisam bio na... Šta? Podavde. E, ako je ušlo, onda samo moje ne važi. Pa ne, plus 1. Ajmo. Poništio si moj koš. Aha, to je ultimativni. Ajmo. 10-6, dalje. Ajde ti poredem, uzmeš 50 evra. Ne, opet da lezi. Ti šutiraš levo? Da, levo mi jača strana, da stavi. Trema. Dobro. Jao. Opa. Ne! Opa. Kako sam se naguzio lepo. Bolje da ne kažem šta bi ti uradio. Srećno nisam od tih. Za 10-9!
Moglo je tući. 7,5. Može. I got my swagger back. Ovo mi ušli u boku neko. 50 evra, Beki. Čekam da mi daš. Beki, dobar si bio na basketu. Dobra je bila tura. Moram ga pohvalim, napreduje. Ali evo, ako ne želi, to jest ako želi da spasi svojih 50 evra, ako ne želi da ih izgubi, evo dajem ti šansu da šutneš trojku. I ako daš, znaš šta ti je činiti. Jesi ti spreman? A? Nikad spremniji. Ajde ljudi da vidimo da li će uspjeti do vode. Ako vode, ja ću se obisiti, u gubitku sam. Čekaj. Ima pritisak sebi. Dokaz da nije namešteno, moguće da sam izgubio ovo. Ice in Veins, to nisam pokazao. D'Angelo Russell, kad je najbitnije, znam da pogodim. Ljudi, ja ne mogu da verujem da sam ja izgubio pare. Znači, ovo je najgluplji mogući način na koji sam ja izgubio 50 evra. Ali moram ti priznati da je dobro bilo. Evo, još jedan dokaz da treniraš. Ljudi, nije namešteno, vidjeli ste i sami. Prvo je najozbiljnije. Znači, pa šta najozbiljnije ne ideš, šta mislite da sečemo? E pa to. Ja ne mogu da verujem, znači idem kući da se obesim, majke mi sad nemam šta da jedem. Vidjet ću da ga pokrademo usput kad budemo išli kući. Sad se obavezno zapratite Beki na njegov YouTube kanal i na Instagramu. I on će kačiti mnoge stvari koje ćemo snimati uskoro i kod njega na kanalu sa sličicama. Tu ću da ga operem, tu nema pojma on kako se tapka, tako da vidjet ćete i sami. A mi ćemo naravno da se peglamo još u basketu, u horsu, u trojkama, bit će svega i svačega. Tek smo počeli. Sve o svemu pičem ja sad kući da plačem, pošto sam izgubio 50 evra. Money.